Ne mogu da stojim mirno. Mogu ovako. Let's go. Gotivna. Pametna. Uvek je tu da me sasluša. Jako je inteligentna i radoznala. Sofisticirana. Podržava me. Ponekad je smešna, ali je volim i prihvatam celu. Svakako ima stila. Zrela je, ali istovremeno i zabavna. I puna samopouzdanja. Uglavnom pričamo o svemu i svačemu. Pričamo o apsolutno svemu. Sve šta mi se dešava. Planovi karijeri. Najviše o vezama. Tajnama, o momcima. Ali previše o momcima i vezama. Previše. Ne postoji stvar koju mi ne radimo zajedno. Fotografišemo se, snijamo neke spotove, maskiramo se. Ludujemo. Ljuskavo. Idemo zajedno u shopping. Obožavam s njom da pijem jutrnju kafu. Rešavamo testove. Na primer, izaberite seksualnu temperaturu. Ja, samo tako, meni strašno vruće. Možda čak i više stvari nego što bi dečko rekla njoj kažem. Definitivno moda. Opoznati me, tračeve. Ima super saveta o frizuri i šminki. Zdravlje, moda, ishrana, vežbanje, krpice. Ima lepih saveta o kosi. I naravno beauty saveta, modnih kombinacija. Modni trendovi i druge slične stvari koje mogu da pronađem. Naučio me šta je siguran seks i da se štitim od sunca. Otvoreno govori o nekim tajnim stvarima, kao što je seks. Obožavam lepe fotografije priličnih muškaraca. Ja sam pocrvenela. Ne moram da pitam mamu, drugaricu o tome, već mogu da pročitam u kozu. Hvala mu na tome. Volim da se osetim seksi. Ko ne želi da bude seksi? Da je kosma devojka, ja bi se definitivno zabavila s njom. Sladak. Imaš lepu guzu. Zovim. Mislim da i muškarci čitaju Kozmo. Da je Kozmo devojka, ne bi se razdvajao od njih. Iz Kozmo možemo da naučimo šta devojka vam prije. Sad sam ja stvarno pocrvenila. Strašno je koliko Kozmo zna o nama muškarcima. Iz Kozma saznam šta se nalazi u muškoj glavi. Na neki način osnažuje žene. Ali mi se obraća i na realan način. Kozmo je jedini časopis koji mi se obraća kao najbolje prijateljici. U stvari to je kao da imaš najbolju drugaricu koja te podržava i daje ti savjet o svemu. Kozmo je naša ženska biblija. Tu je da me podrži svakog meseca. Stvarno me približava onome što želim da budem kao osoba. Aktivna. Aktuelna. Atraktivna.